dete u 48. nedelji, bilo bi savršeno da vaš bebac, ukoliko još ne hoda, samostalno svoje korake napravi baš na svom rođendanu. Ako to i ne učini, svakako, mislim, nemojte se plašiti, ali je veoma važno da budete sigurni da će vaše dete uskoro pripremiti i ostvariti samostalne korake. Ako vaše dete još ne hoda, ne treba da se brinete. Neke bebe ne prohodaju čak do 16. ili 17. meseca. Većina dece prohoda između 13. i 15. meseca. Pružite svom detetu dovoljno prostora i vremena da vežba hodanje, uspravljanje, stajanje, koračanje. Deca koja puno vremena provode u dupku ili u ogradici možda nemaju dovoljno vremena da vežbaju hodanje, ali i preterana vežba može da bude kontraproduktivna. Dete može da se pobuni i da kasnije prohoda. Pored vremena i prostora, treba obezbediti bezbednu okolinu. Deca koji imaju ružno iskustvo zbog povrede mogu kasnije da prohodaju. Stavite ograde na stepenice, zaštite na ivice stolova i nikada ne ostavite dete bez nadzora. Tako ćete ga zaštititi od većine povreda i nećete propustiti prve korake. I ne zaboravite napuniti bateriju i staviti kasetu u kameru. Vaš život, kako da se zabavljamo na rođendanskoj proslavi. Ako želite najbolju, najlepšu i nezaboravnu proslavu prvog rođendana, što svi želimo, mađioničare i druge doživljaje, onda treba imati na umu da je to prikladnije za druge rođendane. Vaš mali ili njegovi drugari bi mogli da se uplaše od klovna, pogotovo ako nikada do tada nije video takvog zabavljača, i da brizne u plač. Jednogodišnjaci su još uvijek veoma osetljivi i nepredvidljivi. Ono što ih jednom trenutku oduševlja, u drugom momentu može da ih prestravi i natera u plač. Za vašeg bebca i za njegove drugare najbolje je da obezbedite bezbedan prostor. Za igru i puno bezbežnih i dovoljno istih igračaka da bi se izbjeglo otimanje i sukobi u grupi. Ukoliko želite da otvorite poklone na proslavi, a imate još dece koje su prisutna, možete da im podelite neke sitne poklončiće u vreme kada slavljenik otvara svoje poklone. U suprotno može doći do otimanja. Dobra je ideja da ne otvarate sve poklone istog dana, već da ih rasporedite na nekoliko dana, tako da detete ne bi došlo do prezasićenja od novih igračaka. Da bi se i ostali zabavili, evo nekoliko ideja. Nabavite jednu lepu svesku i nekoliko olovki i lepih boja i zamolite svakog ko je prisutan da nešto napiše. Ukoliko vam je ova ideja dosadna, možete zamoliti goste da napišu šta oni misle, šta će biti vaš bebac kad poraste. Podelite papire i bojice i neka svako nacrta nešto što želi ili možda nacrta samog slavljenika. Kasnije možete da napravite izložbu. Možete da izradite jednu veliku fotografiju na kojoj je jednogodišnjak, pa zamolite sve prisutne da na tu fotografiju specijalnom olovkom napišu svoje želje. Kasnije možete uramiti. Sve može da bude veoma zabavno, ali isto tako može da bude dirljiv poklon za vaše dete za nekoliko godina. Izradite 10 fotografija na kojima vaša beba u različitim fazama razvoja iz svakog proteklog perioda, odnosno svakog proteklog meseca. Fotografija treba da se okači neku tablu, ravan ili na pultu, pa u nekom zbrkanom redosledu. Pa za pobednika koji pogodi redosled slika obezbedite neku nagradu. Možete da uzmete kameru i da svakog od gostiju zamolite da u kameru pročita neku priču. Koliko neko ima svoju omiljenu, može i to da ispriča. Ovaj snimak bit će dragocen za vaše dete kad bude napunilo koju godinu. Možete da zamolite svakog gosta da ponese svoju sliku za prvi rođendan i svoju sliku svog prvog rođendana. Sve slike postavite na jedno mesto, što bi bilo zabavno pogađati ko je ko. Savet za ovu nedelju: da bi prvi rođendan proslavili tako da ga uvek pamtite, treba da ostanete smireni i dovoljno fleksibilni. Najbitnije je da ne pravite predstavu na silu. Koliko vaše dete ne želi da duva svećice, da otvara poklone, da se igra sa ostalom decom, da ljubi tetku, babu, strica, nemojte ga terati. Najbitnije je da i bebac i vi budete dobro raspoloženi. Šta pije Maja Kovačević i njenih 11 dece? Family Vit, multivitaminski hit. Family Vit, multivitaminski instant napitak sa prirodnim bojama i prirodnim aromama pomoranđa i limuna, obogaćen kompleksom 9 vitamina. Zašto je značajan vitamin C? B2 za imunitet. B6 za stvaranje crvenih krvnih zrnaca. B1 za srce i mišiće. B9 za rast i razvoj. Vitamin E za kožu, kosu, nokte. Vitaminsko osveženje za celu porodicu. Family, family, family.
Family Vit napitak spremili, pa delimo užitak. Family Vit, podeli zadovoljstvo.